najpametniji, najobrazovaniji, harizmatičan, jednostavno lider. Ona snaga kojom on govori prenosi energiju da ti želiš da čuješ, želiš da znaš i onda sanjaš. A sad koliko si moći da odsanjaš taj san, to je već ono relevantno, svi smo mi tu. Vidim da napredujemo, vidimo puteve, vidimo sve ne promene, vidimo. Tim ljudima, svim obećavam sve. Vam se najviše sviđa što uradio do sada? Pa sviđa mi se, eto, radio dom zdravlja, recimo što meni se sviđa u Borči, ne moram da im za grad sve, imam da ću u Borči dom zdravlja, sve što mi treba, ako specijalista je, sve imam u domu zdravlja. Zbog državničkog ponašanja, vođenja zemlje u ekonomskom, političkom i svakom drugom smislu. Sve je lepo što je uradio.